Kupališna sezona je za nama, ali možemo da kažemo da kreće redovno ispitivanje vode za piće sa gradskih vodovoda, znači na celom Pirotskom okrugu. Kontrolišemo vodu sa javnih vodovoda u gradovima Bela Palanka, Dimitrovgrad, Babušnica i Pirot. U odnosu na to kako nam pravilnik nalaže, uzimaju se određeni broj uzoraka iz svakog vodovoda i za sada možemo da kažemo da je situacija znači, stabilna, da vode iz gradskih vodovoda na Pirotskom okrugu i sa česmi koje su priključene na gradski vodovod, a koje se nalaze u gradu, odnosno gradovima, je ispravna za piće. Kada su sela u pitanju, sva sela koja su priključena na gradski vodovod, takođe ispravnost vode je zadovoljavajuća, ali tako? Da, u ovom periodu, sad naredne nedelje, ponovo ćemo uzimati vodu za piće sa seoskih vodovoda i znaćemo kakav je njen kvalitet. A takođe opet bih da napomenem da je prošlog meseca rađena voda sa kaptirane česme Gradić ili Gale i nažalost opet se pokazalo da ona nije higijenski ispravna, da nije znači, za piće pošto su u njoj nađene koliformne bakterije i fekalne i da je građani piju na svoju odgovornost. To je na snazi i dalje, je li tako? Još uvek nije utvrđeno da je voda zadovoljavajuća kvaliteta. Ne, zadnje dve analize su pokazale da voda nije. Znači, u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće.